Vreme je za prelistavanje, a mi štampu ovog jutra listamo sa Radojkom Nikolić, urednicom časopisa Ekonometar i Biznis. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. O čemu pišete ova dva magazina? Ova dva magazina sada pripremamo aprilski broj koji će izaći sledeće nedelje. U prodaji je martovski broj. Uvek imamo teme koje se odnose na... Koncept je takav da Ekonometar se odnosi na preduzetništvo i tu pišemo i o uspešnim preduzetnicima, ali i o načinu kako da dođu do sredstava, imaju li neke probleme u biznisu, kako ih rešavaju i tako dalje. Znači, on je tom segmentu malih i srednjih preduzeća posvećen od samog starta i preduzetništvo. Cela ideja sa tim je bila da se podstakne preduzetništvo i evo to uspešno radimo već 14 godina. Kad je reč o biznisu, on je namenjen biznismenima i ovim malo većim korporativnim i ostalim poslovnim temama i u ovom broju sada koji pripremamo, naravno tu je i priča o Švajcarcima. O tome ćemo detaljno kasnije. Ali smo se malo bavili temom da li je ovaj suficit u budžetu koji postoji i koji vidimo koliko dugo ističu predstavnici države, može da se iskoristi, da se rastereti privreda, odnosno da se smanje poreska opterećenja privredi, jer kad već ima suficita, onda znači da zahvatate malo više iz privrede, pa šta o tome kažu ekonomisti, šta kažu privrednici, to je samo jedna od tema. Naravno, bavimo se i investicijama velikih kompanija u Srbiji, onda njihova iskustva, imamo dosta reportaža, zaista je bogata ponuda. Sljedeći put kad dođem, doći ću sa časopisima. Hajde pa da biramo teme, a recite mi, znate već šta će biti naslovnice? Naravno da znam. Hoćete da nam otkrijete ili da... Neću. Dobro, sačekat ćemo da izađu pa ćemo da vidimo. Hajde da pričamo na početku, dakle, o ljudima koji su zaduženi u švajcarskim francima. To je jedna od glavnih tema, pa brojnih informativnih emisija koje su bile u protekloj nedelji. Dužnici prekinuli sastanak o švajcarcima zbog insistiranja banaka na odredbi da je valutna klauzula bila zakonita. To piše Danas na strani broj 11. I večernje novosti se takođe bave ovom temom na strani broj 7. Tu je tekst pod naslovom Glanc za Lex Specialis za udruženje neprihvatljivo sprečavanje tužbi. I takođe piše o tome da su jučerašnji pregovori banaka i dužnika oko rešavanja problema kredita u švajcarcima prekinuti. Kako vi ovo vidite? Ja imam tu prilično različit stav od ovih koji su zaduženi u švajcarcima i imam prilično kritički odnos. Zašto? Zato što mislim da kod nas mora da postoji individualna odgovornost za ono što se radi. I ja nisam za to da bilo ko od poreskih obveznika, ako plaća državi, ako se plaća iz budžeta, učestvuje u celoj ovoj priči oko švajcaraca. Nisam čak ni za to da se donosi lex specialis koji je uvek zakon iznad zakona i koji derogira ostale zakone. Jer kakav je to pravni sistem imate ako svaki čas za rešavanje nekog problema tako lako posežete i donosite lex specialis. To je s jedne strane. S druge strane, jednom zaista kao društvo moramo da imamo individualnu odgovornost za ono što radimo, a ne da se sada pozivaju na naivnost, na nepoznavanje dovoljno valutnih kretanja i ostalo, da nisu bili upozoreni kada su podizali kredite u švajcarcima i tako dalje. Maltene naivno su uleteli u čitavu tu priču i sada kad su stvari krenule tako ako su krenule, onda odjednom treba država i svi ostali da snose posljedice toga. Čak i da je jedan dinar da se iz budžeta odvaja za to, ne bi trebalo, zato što kad ste ušli u neki obligacijon odnosa, u ostalom tamo među dužnicima ima dosta i pravnika, oni znaju šta su potpisivali i šta je obligacijoni odnos kada neki ugovor sklapate, onda morate da podnesete sve posljedice. Sad, gde je tu krivica države? Ako ćemo budemo objektivni u celoj ovoj stvari, krivica države je u tome što je dozvolila da početkom 2007. godine
nacionalna korporacija za osiguranje kredita, stambenih kredita, dozvoli da i švajcarac bude, ima isti tretman kao evro, odnosno bude pokriven tim osiguranjem. Na to se oni štediše i najviše pozivaju i tu jeste krivica države, ali ako hoćemo baš da budemo do kraja, da svedemo na individualnu odgovornost, pa pogledajte koja je onda vlada bila, ko je to tada potpisivao, pa mislim, dajte onda da... Jer tu nema kraja. Vidite šta se dešava kada je ovaj, ako su poplave, ako su neke elementarne nepogode, ako je bilo šta što se dogodi što može da se pokrije osiguranjem, onda se oni kojima je se šteta dogodila pozivaju na pomoć države, da država treba da pomogne. Opet nema individualne odgovornosti. Ako sada kod kredita nastao je problem, opet nema individualne odgovornosti, nego treba država da to rešava. I mislim, tu kraja nema. Jednom zaista mora da se tome stane. Moj stav je, znači, isključivo zbog toga što naši ljudi su i suviše dugo bili u sistemu gde je država bila dušebrižnik za sve, koji je socijalno i treba da bude socijalna država, ali da se zna zašta, a ne da sve potpada pod zaštitu države, pa i ovo gde je bila nečija lična odgovornost, da li da uzme kredit ili ne. Ali zašto bi se onda građani Srbije tu razlikovali od građana ostalih država u Evropi? Pred Evropskim sudom pravde i Evropskim sudom za ljudska prava donošene su presude u korist korisnika kredita u švajcarskim francima. Pa pitanje je kako je to rešavano. Pazite, postoji taj stav. Presude su uvek u korist bile korisnika kredita u švajcarskim francima. Da, ali kako su onda te države to rešavale? I opet je pitanje kako je, na koji nivo, jer ja sam gledala neke odredbe tog, on je dosta uopšten, taj akt koji je donela Evropska unija u smislu zaštite prava potrošača. A što se tiče pojedinačnih ovih rešenja koje su nama najpoznatija, a to su taj problem kredita u Mađarskoj, gde je bilo 500.000 štediša i bila je baš obimna, mnogo kredita, mnogo ljudi zahvaćeno, i u Hrvatskoj gde je bilo više nego kod nas, 100.000 štediša. Interesantno je da su oba slučaja rešena za ove dve zemlje upravo u predizborno vreme. Dakle, nekome je bilo stalo, odnosno državi, da pokaže blagonaklonost prema budućim glasačima, i naravno ako vi napravite program gde pomažete tolikom broju ljudi, glasajući za vas. Dobro, ali država, da li država može da ostane sada indiferentna u odnosu, to su cijele porodice, dakle, koje su zapravo dovedene do toga da ne mogu normalno da žive nikako, znači vraćajući kredit u švajcarskim francima. Ali imate tu različite slučajeve, pazite, imate ljude koji su, sad je to teško, vi gledate en masse 17.000 ljudi trenutno, a bilo ih je preko 20.000. To je 17.000 porodica, da kažem. Pa pitanje je da li je 17.000, prvo pitanje je koliko partije, koliko ima kreditnih partija, a drugo koliko ljudi. Jer vi imate ljude koji su uzimali po 2-3 kredita. Uzimali su i da rentiraju stanove. Drugo, taj ko je uzimao kredit, on je morao da ima dovoljno veliku platu da može i tu ratu da otplaćuje. Nije uvek bio slučaj samo rešavanja egzistencijalnog pitanja. Ali s obzirom na to da je na nivou Evrope, dakle, taj problem se rešava, nije problem, dakle, samo u Srbiji, kako biste vi rešili? Ja vam kažem, ja sam za to da se snosi individualna odgovornost za to što je. Ako postoji zakonska procedura, ako postoje propise, postoji mogućnost suđenja, vođenja sporova, i onda neka taj pravni sistem ide do kraja i neka se kroz pravosuđe sve istera do kraja. Zašto bi se donosio lex specialis? Ako već postoji na nivou Evrope nešto gde oni mogu da budu zaštićeni, pa neka idu, neka štite. U tom slučaju neće biti odgovorna samo država, nego će biti odgovorne banke koje su davale kredite, ukoliko je to upućeno na adresu banaka koje su nešto prekršile. Ali bolje je da se na taj način nešto rešava, nego da svi građani, čak i oni koji nisu
bili uključeni u to kroz budžet i kroz poreski sistem ili kako god budu oštećeni. Tako da, osim toga, pogledajte sada šta se tu dešava. Država je, kad govorimo o Srbiji, omogućila, kad se je već videlo da stvari kreću nizbrdo, da jača švajcarac i da više nisu povoljne, usto su i banke menjale kamate, opet to može lako da se utvrdi da su na to imale pravo ili ne. Kad je već to krenulo, već 2009. godine oni imaju mogućnost da pređu na evre, da promene valutu. Zašto nisu tada krenuli? Ne, svi su se nadali da će ta povoljnost i povoljni uslovi pod kojima su uzeli kredite, gde je vrednost švajcarca bila na polovini vrednosti evra, što je nemoguće, što se istorijski inače ne događa, niti može da traje u dužem periodu. Ne, oni su se nadali da će do kraja za kredit od 20 ili 30 godina ostati taj nivo da vraćaju onoliko koliko su uzeli. To je nemoguće. Zato što je u tom momentu bila jedna špekulativni nivo švajcarskog franka koji je vrlo brzo kasnije došao do nekog nivoa koje on uvek drži. A to je malo veća vrednost od nekada nemačke marke, ovoga puta evra. I to je neka istorijska konstanta, da kažemo, na tom tržištu. Dakle, imali su mogućnost 2009. Potom je 2011. 12. 13. Kad pogledate, to istorijski ponuđeno je po 4-5 varijanti, ali u njima nije bilo otpisa. Oni su čekali otpis. U tome je problem. Onda, ako već govorimo o ispravljanju neke nepravde, ako se na to tako gleda. A šta će biti sa ovim ljudima kojima su već stanovi oduzeti, koji su bili pod hipotekama? Šta će biti sa ti 4000 ljudi koji su sklopili sporazume sa bankama i prešli na evro? Znate, to je, nema, ako govorimo o nekoj pravdi koja bi ovim trebalo da bude zadovoljena, ona sigurno neće biti zadovoljena. A ako govorimo još o pravdi, pa pogledajte vi šta se dešava sa restitucijom. I sad govorimo o kapitalizmu. Recimo, ovo su tipični odnosi za kapitalistički sistem. Nešto se zadužite, nemate da vratite, bankrotirate, hipoteka vam se naplaćuje. Imate slučaj restitucije. Zakon o restituciji, ako je kapitalizam, dakle, normalno je da onaj ko je nekad bio kapitalista, treba da mu vratite to što je posjedovao. Je li tako? Jesmo li u kapitalizmu? Jesmo. Dakle, vratite ljudima ono što su nekad posjedovali. Mi donesemo zakon o restituciji 2011. godine. Nedavno je saopšteno da će prve otplate onih deo koji se ne može da se vrati u ovoj naturi, nego će se vraćati novčano, da će prve otplate, trebalo je da počnu ove godine ili sledeće, ne, nego će početi 2021. godine. Pa slušajte, sad para će biti za štediše u švajcarcima umeđu vremenu, da se otpis napravi, država će da da, a ovima koji čekaju, jadnici čekaju svoje, da se pomera za 2021. 10 godina od donošenja zakona. Pa koliko generacija njih će da izumre? Tih što su bili vlasnici, oni su odavno pokojni. Pa njihova deca, pitanje je da su i oni živi, unuci. Bog te pita koja generacija će da dočeka taj zakon o restituciji. O tome nije bila interesantna ova grupa za pritisak, kako ja obično to kažem, jer to udruženja su grupe za pritisak. Znači, oni nisu bili dovoljno jaki, nisu izvršili pritisak i njima se sada rokovi pomeraju. A ova interesna grupa se je dobro organizovala, to su vrlo obrazovani ljudi, vidite da ima i advokata i ekonomista i, kažem, kogod je podizao kredit, on je morao da ima dovoljna primanja da podigne 1, 2 ili čak 3 kredita. Dakle, njima se izlazi u susret. Ako ćete da rešavate neke probleme, onda ih rešavajte svima, a nemojte da izaberete onoga kome ćete trenutno da rešavate. Mislim, kad ustanovite princip, držite se tog principa. Ja se slažem da treba praviti izuzetke. Nije baš sve u životu tako postavljeno da kad ste jednom zacementirali, to mora tako da ide. Ali opet birate gde se pravi izuzetci.
Hajde da komentarišemo summit 16+1, Dubrovnik, da. Kina. Da. I eto taj Kina u Evropskoj uniji, Evropske unije od Kine. Pa Evropska unija je već duboko postala partner Kini. Zapravo investicije su već u Evropskoj uniji. Kako ili je Kina osvojila Evropsku uniju. Imamo, ovo je druga zemlja Evropske unije u kojoj se drži summit. Nedavno smo imali Italiju gde se buka podigla velika. A gledala sam neke procene da je u prošlih 10 godina kineske investicije samo u zemlje Evropske unije su premašile 380 milijardi evra. Dakle, Kina je već duboko u Uniji, iako postoji u štampi, u medijima, uopšte neka vrsta straha prema takvom nadiranju Kine. Odakle potiče taj strah? Pa, strah potiče od toga da je kapital svemoćan i da je kineski kapital veliki i da će značajni poslovi biti preuzeti zapravo kineske kompanije. To je da će izgubiti na konkurentnoj prednosti države Unije i ekonomije Unije, da ovim zapravo jača kineska ekonomija, a ne samo ekonomije evropskih zemalja. I kad pogledate, i ima razloga za to, ali s druge strane, pazite, niko ne odbija te investicije. Mm-hmm. Pogledajte, Velika Britanija, kada dolazi kineski premijer ili predsjednik, to je crveni tepih se prostire, odlazi se kočijama do kraljice. Ovdje je susret bio u Parizu, tu je došla i Angela Merkel. Tako, Francuzi su kupili oko 300 ovih Airbusovih aviona, potpisano još 25 sporazuma. Mislim, niko nije gadljiv na kineski novac. E sad, još sad za kraj da vas pitam, evo, raduju se u Hrvatskoj, nadaju se zapravo kineskim investicijama u njihova brodogradilišta. Jeste, a evo i novosti na 16. strani sa Kinom, saradnja na svim poljima. Premijerka Srbije također juče bila na ekonomsko-trgovinskom forumu samita 16+1. Tako je, mi smo zaista jedna od ključnih zemalja ovde. Kažem, svi hoće kineski novac i svi se otimaju za taj novac i investicije su velike, ali mi smo zaista na ovom putu, ako posmatrate put od Grčke prema središtu Evrope, glavni, i to na svim pravcima, i železnički i lučki saobraćaj i drumski, tako da je da bi samo kamo sreće da budu brže izvođeni svi ovi radovi oko obnavljanja željezničkih pruga i izgradnje puteva, nama će dobrodoći infrastruktura koju Kinezi potpomažu izgradnju, zato što je i njima značajna. Hvala vam što ste bili ovog jutra naša gošća u Prelistavanju. Hvala vam. Štampu smo listali sa Radojkom Nikolić, urednicom magazina Ekonometar i Biznis. Ostanite uz Novi dan, brzo se vraćamo, slede vesti.